Drugi klasifikacioni period je završen. Recite nam kakav su uspeh ostvarili učenici u osnovnoj školi Sutjeska? Prema godišnjem planu rada osnovne škole Sutjeska od 1. do 4. aprila je završen drugi klasifikacioni period. Mi smo sednice održali 3. aprila i uspeh je sledeći. Mi smo apsolutno uspehom do 7. razreda zadovoljni. Znači, tu nemamo nikakvih problema sa razrednom nastavom. Međutim, loši uspeh su pokazali učenici 7. i 8. razreda, što je za nas iznenađenje. Mi smo upravo sad u proceduri održavanja roditeljskih sastanaka i roditeljima, sinoć smo recimo imali roditeljski sastanak 8. razreda, gde smo dali do znanja da su učenici apsolutno popustili sa uspehom, baš u vreme kad bi trebali da malo zapnu iz razloga ovog završnog ispita i klasifikacije, odnosno kompozitnog testa koji će oni raditi 8. i 9. maja. Za onaj drugi deo mature, što bih rekao ja, prave mature su datumi 16. 17. 18. juni. Znači, mi apsolutno prema godišnjem planu rada sprovodimo proceduru pripremne nastave, ali tu moram odmah da kažem da učenici 8. razreda nisu baš zainteresovani za takav vid nastave, nešto izgleda čekaju da im dođe voda do poda da bi onda krenuli od jedan put da to rade. Ono što sada sledi su dva kraća raspusta za vreme vaskršnjih i prvomajskih praznika, pa recite nam kada će učenici odmarati i kojih dana? Učenici odmaraju od 17. do 24. 24. i 5. se radi, pa opet imamo raspust, jedan koji se odnosi na 1. maj. Tako da nije dobro za učenike, jer to seckanje radnog vremena ne pokazuje baš neke dobre rezultate. Nakon ovih mini raspusta slede i rekreativne nastave, pa kakav je plan? Za kada su planirane rekreativne nastave i ekskurzije u vašoj školi? Kada će početi da se izvode? Mi smo planirali rekreativnu nastavu i raspisali smo tender za javne nabavke, međutim, taj kod roditelja nije prošao predlog da održimo rekreativnu nastavu, odnosno nastavu u prirodi na Kopaoniku, jer prema pravilniku smo trebali da imamo 60% roditelja koji se slože, međutim, nismo imali, tako da je taj vid nastave kod nas neuspešno odrađen. Znači, deca neće ići na rekreativnu nastavu. Ovi drugi oblici koji se odnose na jednodnevne izlete i ekskurzije, mi smo upravo završili oglašavanje i u ponedeljak imao savjet roditelja, gde treba sve to da prođe kroz savjet roditelja i da usvoje cenovnike, onda ide u ankete, pa onda idemo dalje u to. Lično, u ovoj besparici možemo vrlo teško da uradimo oko nekih stvari i to sve što se uradi, radi se na mišiće. Znači, mi smo za to da najpre idu mogućnosti roditelja, pa tek onda mi nikakav pritisak na roditelje nećemo da vršimo, a koliko roditelji smatraju i imaju novca da im deca idu na takav oblik nastave, mi ćemo da odradimo. Ukoliko ne budemo imati dovoljno procenat, nećemo da radimo. Recite nam, opštinska takmičenja su se održavala u Baljevcu, kako su vaši učenici prošli na ovim takmičenjima? Mi smo zadovoljni uspehom, evo sad kreću već i okružna, od tih takmičenja ostalo je u četvrtak, znači sutra ostali recitatori i u subotu šta znaš o saobraćaju. U subotu već imamo okružno takmičenje, imamo dosta učenika na okružnim takmičenjima koje se održavaju u Kraljevu u osnovnim školama. Recimo, u subotu je biologija u osnovnoj školi Sveti Sava.